A sada sledi muzički deo naše emisije. Naši muzički gosti su Ana Stefanović i Dejan Janošević. U narednim minutima govorimo o pesmi Božiće. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro. Pre svega srećan Božić, srećni praznici, sve najlepše vam želimo. Također i vašim gledalcima. Kada je nastao vokalni duo Ana Stefanović i Dejan Janošević i kako? Nastao je 2016. godine i zapravo Dejan i ja se poznajemo od mog djetinjstva. On je dolazio na koncerte, moje koncerte sa mojom mamom, pijanistkinjom Dijanom Jovanović, i tako smo se upoznali. Kasnije sam ja krenula da se bavim osim klavirom i pevanjem i od tada radimo. Imamo zajednički cilj, zajednički pravac, a to je pop, soul i možda čak i malo retro muzika. Tako da, eto, to nas je spojilo, ljubav prema muzici. Gde ste nastupali do sada, Dejane? Da li je bilo nastupa tokom prethodne godine zbog korone? Pa iskreno nije toliko vreme u to neko nesrećno vreme, da kažem, ali poslednji nastup Ana imala koncert u Narodnom muzeju. Ja sam bio specijalni gost i zaista je bio jedan prelep koncert. Bilo je dosta ljudi, naravno, uz sav oprez i uz sve mere poštovanja, tako je. Ali bilo je jako lepo. To je bio koncert klasičnog programa sa elementima popa i tako nekih. 6. februara u 12 sati u atrijumu Narodnog muzeja očekujemo ponovo vaš nastup, je li tako? Tako je, da. Šta će moći publika da čuje? Pa također kombinaciju klasične muzike, dela Rahmanjinova, Debisija, ja ću svirati, a posle i naš duo, a to su i novogodišnje pesme koje su sad aktuelne, evergreen, neke autorske kompozicije, bit će svega i za svakoga, tako da. Hajde da danas pričamo i o ovoj pesmi koju ste došli da promovišete, Božiće. Da, da. Dakle, kako je nastala, osim o tome što se radi o Božiću, da li se radi o ljubavi, o porodici, o čemu se radi još u pesmi? Pa to je nešto što je mene pre svega privuklo. Nas je pozvao da sarađujemo Aleksandar Kovačević. On je producent i radio je i muziku i aranžman te pesme. Njegova supruga Slađana Kovačević radila je tekst. Tako da u pitanju je AK Sound Studio, a Jovan Kovačević je radio, snimio je spot, znači za Rijetkost Digital. I mene je najviše privukla tematika praznika, Božića, ljubavi, nekog jedinstva. Mislim da je to ljudima mnogo potrebno u ovo vreme, da osjete to raspoloženje i da osjete da smo svi zajedno. Da, definitivno sa mnogo ljubavi je urađeno. Kažu svi putevi za Božić vode kući i porodici. Istina. Izgleda da se to može osjetiti u ovom vašem spotu. Kakve su reakcije? Pa jako lepa reakcija. Zaista smo presrećni. Toliko ljudi nam je pisalo. Pre svega da je to veliko osveženje jer nema nešto puno božićnih pesama na srpskom jeziku. Tako da je to bila neka novina i jako puno ljudi je i pisalo i delilo pesmu na socijalnim mrežama. To je za nas najbitnije. Jeste da prosto muzika kojom se mi bavimo nije toliko aktuelna u Srbiji. Ovdje je pre svega narodna muzika najviše aktuelna i onda nam je bitno da i ova muzika koju mi stvaramo bude prepoznata od strane publike. Hvala mnogo na gostovanju. Želimo vam uspešnu godinu koja je pred nama. Naravno, družit ćemo se još tokom ove godine. Nek bude još mnogo lepih pesama. Dragi gledaoci, čuli ste Božiće, kao što naši gosti su poručili. Provedite danas lepo dan, ovaj drugi božićni praznik sa onima koje najviše volite. Budite i uz RTS, naravno. Radostan budi, nek pesma se čuje svud oko nas. Božić svima je, poželi samo jedno, sreću i zdravlje kad padne noć. Samo me čvrsto za ruku drži, Božić je, nek se raduju svi. Zvona su čuju, varnice lete, ljubav se rodi, raduj se svete. Samo me čvrsto za ruku
Božić je, nek se raduju svi, zvona se čuju, varnice lete.